Здраво, здраво, момче. Здраво. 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 Пиво, я. Те в пиво, ел. Момак, шта će momak? Da, idem. Idemo isto u pivu, jel? Da. Hoćete čaš? Nemoj meni. Ne, te, tebi. Da, pivu. Idemo čašu, ne, jel? Da, ne, ne, ne. Vruće danas, a? Vruće, vruće skroz. Dobro ti, momak, nije ti vruće, jel da? Nije vruće. Nije vruće, a? Nije ni meni sad nešto. Malo ko da je zaladilo. Ne znam. Nije vruće. A, nije vruće, nije vruće. Vruće danas. Ti mi nešto nisi danas, a? Šta je bilo? Kurac, milice, mislim vas krevet, počela mater svoju. Bogat, šta je bilo? Ma kurac, to ja znam, nemam pojma. Nešto jako. Nemaš pojma, a? Kako nemaš pojma, ne diraju nikog bez zve. E, jok, nisi. Izgledala je momak jedina. Ne razumijem. On, jel? Ne znam ja. Znam ja. Dede, isto ti nemamo milici i svašta puno tu, znaš. Bolje je šut danas. Ja šutim i radim, i zato radim. Da ne šuti, ne bi radio. Spavanja. Jel znate vi mu? Dobar je dečko. Nemoj mi, dobar je dečko, ne zove me se kaka, je dečko volan iz izadje. Nemoj, nemoj. Volan durame, cijelo noć. Nemoj, nemoj, nemoj. Izlazi, neko, nemoj. Neko, mi ćemo, ajde. Neko, volan, dosta, ajde. Ajde. A i ti si mi neki, nemoj.
Sinko, to si ti. Zalaj nama. Znao sam da ćeš doći. Zalaj nama. Ti postojiš. Zalaj nama. Ja postojim isto onako kako postoji tvoj leteći tanjuri, sinko. O, sinko, sjedi tu i nađi svoj mir. Pogledaj unutra, u svoju unutrašnjost i potraži svoj mir. Pomozi mi, molim te. Pomozi mi. Ništa ne brini i ne strepi, sinko. Sad ću te podvrći treningu velikih majstora. Prvo ćeš poći do svete rijeke Ništice i ovdje na njenom izvoru opraćeš se i ona će poništiti sve tvoje misli, uvjerenja, ubjeđenja, predrasude i sve ono što te koči u tvom duhovnom razvoju. Sinko, kreni do rijeke. Prihvaćam tu zelenu. Sada reci sebi, ova granica je napravljena od iste praznine kao i ova svana i unutra. O, sinko, sad si u polju čiste potencijalnosti. Sada si u kvantnome polju. I sada, jer je tvoja duša smirena i duh i biće mirni i čisti, možeš materializirati što želiš. Stvori svoju viziju letećeg tanjura. I nježno, onaj moment kad otvoriš oči, možda će se javiti neke misli, neke druge stvari koje će te spriječiti, ali njih odbaci, samo se drži svoje vizije. Sinko, slobodno otvori oči i materializiraj ono što hoćeš. Ja sam zreo. Sine, zreo si, spreman i pođi u svijet.